pa evo ti šta ti priča. Razmišljajući komi radi teoriju zavere o glavu. Pa evo, pitaj je. Pa što je ne pitaš sada? Evo. Pa što je ne pitaš? Zato da koja je informacija zato? Da mi neka osoba radi napolju o glavi i da je znala cijelu priču. Ko jeste, to smo rekli za Đedovića. A ko je ta osoba? Jer za Đedovića. I koju još osobu? Nemo nijednu osobu, ja sam to rekao Đedoviću ovdje da ljudi napolju pričaju. Koja još ženska osoba? Ko sam rekao, znam da to pričaju. Koja još ženska osoba, čak i Marko zna. Ja sam lično se dopisivao sa Mateom. Ja ne znam. Pojma Đedović nije imao, ja lično. Ja ne znam, boli mene kurac. Daj drugačije, ja bi čutao. Ali do ostale, mene zanima. To je matora kad joj trebaš... To se tiče njega... Ne! O, ne bi plako na silu. Ja stojem, rekao si mi za Marka Đedovića i za još jednu žensku osobu. Ja ne znam, ti reci za tu drugu... Rekao si mi za još jednu žensku osobu na polju. Ja kad sam otišla na sahranu, moja majka je rekla meni da ti odmah kažem da mi nisi prijatelj, ni ti, ni bilo ko, da se čuje sa majkom od te osobe i da sve što si mi ti rekao nije istina i da ne verujem u te budalaštine. To prva stvar. Druga stvar... Što mene isto... pitaš? Pitaj nju, jel možeš da je pitaš ili ne? Ne ste čitali komentare da su sve znali. Znači, ti vi znate šta ste meni pričali. Matora sada izmišlja, jer Matora kad... Da hoće da si htjela to da kažeš, ti bi to davno rekla, nego si sad uvačena u problemu, kao što nisi tako iznela za Miljanu i Patan. Hoćeš da kažem? Kaži, boli me kurac. Kaži, me boli kurac. Ne znam za Sandru, ja ne. Ali evo, tebe je optužila. Tebe je optužila. Da se napolju pisalo i pričalo za Marka Đedovića. Ja sam za Đedovića to rekao. Za Marka, da. Matora, kad si uvačena u problemu, ja se ne mogu dovoljiti. To je istina. I rekao si mi. Toliko, kakav si ti druga. E, a bilo je brani, dobro. Rekla je, čekaj, stani, Aleksa. Sveća brani da brani. Mali Vuk. I rekao mi je... Nijedna manja više, ajde. Čekaj, stani ti. Anita odbrani bivšu ženu. I rekao mi je da je Tamara plakala... Sačekajte! Aleksa, brišti me. Rekao mi je da je Tamara plakala, da ga je zvala i da je potvrdila da ništa niti nije rekla. Šetala sam s Jelenom, da, zanimale su mi informacije iz polnog jeba, da. Rekli sam mi ovako, citiram, da se napolju priča teorija zavere kako mene ova kuća brani, citiram šta je rečeno, kako mene ova kuća brani, kako se napolju piše da je Đedović sve znao i Sandra Rešić da je sve to znao. Ti mi rekla u šetnji, ovdje gore kad rekla ti za Đedovića sto puta i Đedović ću bili rekao. A Ivan mi je potvrdio i onda sam se ja tu napušavala i išla sve. Kad sam izašla na sahranu, takva je situacija bila da nismo mogli puno da pričamo. Majka mi je rekla samo ovako, za Đedovića i za Milenu Kačavendu i da smatra da je di dobro, da mi misli dobro, a da mi ostane niko ne misli. Šta to? Ok, sve i da je ovo istina, a naravno da nije... Ne, Rešićku ti je možda Ivan pominjao. Znači da si nas koristila, kao što sam rekao. Da, na početku sam te koristila za informaciju. Pa tako reći, velika drugarice. Jesam, koristila sam te, tako je. Kad si mi došao, kad si mi rekao za Tamaru, na ulogu sam te koristila. Pa jok, nego ćeš ti da budeš mudriji od mene. Haj, gle, kurca, gle, pa ti ćeš da budeš mudriji od mene. A ti si sad izmislila ovo, ali si pokazala da ti nikad nisam bio drug. Šta je onda, gde su onda priče od 3 mjeseca dana? Ja Ivan, Ivan se sam ovdje bori, Ivan meni ništa. Gde su te priče? Gde su te priče? Gde su te priče? Isto ko što je Ivan pokazao, i drago mi je što sam pokazala njima, da sam se dogovarala, da sam radila, sve radio da bi lupo kontru lepo Mići, da bi se svađao, niti on meni želi dobro, niti mi misli dobro, nego ja glupača u tim trenucima, naravno da mi, kad mi neko, kad neko tu stane za mene, kad sam kogovno ovdje sedim, kada sedim kogovno, naravno da mi prija, misleći, gledaj pre, ovo Ivan mene stvarno brani, inače me kurac brani, samo da bi tjero... Evo, ja ću da kažem u svoje ime,
ima pravo ovako da pa ti bi konačno trebalo nešto da kažeš, ne meni za. Ovako ja ću svoje ime da kažem apsolutno, apsolutno. Ja nisam džukela kao što sam i prošle godine, vidiš kako je sad počela da okreće totalno priču i da izmišlja. Ja nemam šta da izmislim. Apsolutno sam bio na matorinoj strani i branio sam matoru u ovoj celoj priči. U toj kompletnoj priči sam se zakačio sa njima i to je ostalo i ostaće. A ovu kretenušu sam branio, sad je pokazala kakav je smrad. A ovaj smrad koji je aludirao, ovde, smradina koji je aludirao, ovde na nominacijama. Tako isto mišljenje ima i o Mići godinama, a godinama mu sprema. Krompiriće i ovo... Ja nići imam to mišljenje. Da, pa naravno. Mi će ja se ne podlazimo. To znaju ptice na grani da se mi ne podlazimo. Isto je na nominaciji usto ovde je aludirao. Mogao sam i ja da kažem da si mi ti rekla za Nicu. Mogao sam, ali... Nikad u životu mu ništa nisam rekla za Nicu. Evo, ali bez obzira, kao što je ona sad kao da je jedan put iznela nešto o meni izmišljotine, ja bih i sada mogao da izmislim i to bi bilo sada do jaja da, na primer, kažem, jeste rekla, ali nije mi rekla. Ja nisam pička kona. Jelena. Ne, Milane, ja Sandru nikad nisam pomenula jer ja ne znam tu priču da se priča o njoj to napolju, da je ona njoj nešto. Ja to ne znam. Znam samo za Đedovića, to sam rekla. I Đedoviću lično 100 puta pričali sami. Njoj rekla 100 puta da su napolju svi pisali na društvenim mrežama i da se priča da je Đedović sve znao za Mateju i da je sve to znao unapred pre nego što je počela ova sezona, zato su ušle i Matora i Anita. To se priča napolju. E sad, vi se obratite zajedničkoj drugarici koja spava kod Đedovića, kod tebe bila na svadbi i svi je smatrate prijateljem, a ovamo se ograđujete od nje. Anita je rekla da si ti dobra s njom. Samo zato je nešto da vas ne bi, da si je zvala na svadbu, da vas ne bi pljuvala. O kome pričate sad? To je rekla Anita, da. A Marko je rekao da osobe koje toliko pričaju tu ne smatra ljudima koji su pouzdani sa informacijama. Otprilike, nisam ga citirala. Tako, ja sam njemu rekla to. Ako neko dođe i ako može da prespava, ja pustim da prespava i to je najmanji problem. To ne znači da smo mi neki prijatelji. E, pa dobro, ali oni generalno svi misle da ste vi jako dobri prijatelji. Pa mogu svi da misle i da pričaju o meni sve i svašta, da smo prijatelji, da smo ovo, da smo ono. Ja odgovaram za ono što ja izgovorim iz svojih usta. Tako da se obratite vašim svojim prijateljima. Ko je meni prijatelj, ako nije. Ali nije to pitanje toga. To je pitanje unošenje toga Matoroj. Da si ti to unela Matoroj kao informaciju. Ne, ovde ste, Ivan je meni ovde rekao. Da, a Matora je došla kod mene i rekla mi je da si joj rekla u šetnji. Za mene i za Rešićku da si joj rekla. Za Rešićku nikad. Ja ne znam to za Rešićku. Da si joj u šetnji rekla. Ja nisam za Rešićku nigde videla to da se nešto priča. A ja ti kažem, Matora je došla. Ovo sa Ivanom je bilo ovde gore za stolom. A po šetnje tebe i Matora je kod mene došla i rekla mi je da napolju pričaju da sam ja znao i Rešićka. I ja sam joj onda rekao prvo, ja da sam znao sve bi drugačije bilo i mnogo jača priča je interesna. Pa dobro, mi to ne znamo ko zna. Pa ne znamo mi to, ništa mi ne... Imate pravo da kažete da nije to. Svako kaže ja nisam, a možeš biti. Ja pričam kako je, ne interesuje mene šta vi znate, šta vi ne znate. Ja kažem, ja pričam u svoje ime. Ja kažem da nisam rekla za Rešićku, ti kažeš da rekla si, rekla mi Matora, ona može isto da kaže šta hoćeš. Ne, ti ne znaš. Ne slušate. Ja ne slušate. Ja sam rekao, Matora mi je ispričala, ali ja nisam rekao da si ti to rekla, nego da mi je Matora ispričala iz njene šetnje i nema potrebe da skačeš sa pričama, mogu ja mislim da su gušivali odmah, ali ne kažem da je tako. Znači, to te hipoteze meni ništa ne znače. Ja pričam onako vrlo precizno srpskim jezikom. Vidi, samo kratko, Matora je sada upravo rekla da je majka na sahrani objasnila s kim da se druži, ko su je prijatelji. Ne, rekla ko da, ko su je prijatelji. To si rekla, majka ti rekla, Ivan ti nije prijatelj, Kačavenda, Lady je dobra i Đedović. Kačavenda i Đedović su dobri i Lady joj se čini kao dobra. Nemojte onda pričate kako idete napolje sa obezbeđenjima da vam neko ne prilazi. To je bila sahrana. Bila sam na sahrni gde me majka zagrila i rekla to, a da ti kažem iskreno... To je informacija koju si trebala, ako je informacija da sačuvaš za sebe, a ne da iskoristi sada... Ja sam to rekla ovdje za svoju! Čim sam se vratila! Rekla sam ovdje za stolom! Rekla je kad se vratila. Čim sam se vratila! Da znaš! Tako da, je rekla meni da si joj ti to ispričala,
za mene i za Rešićku. Ja sam rekao, mene boli dupe da se ja pravdam bilo šta. To bi mnogo drugačije izgledalo da sam ja to znao. Svi jeste, možemo da lažemo. Što se... Može, može, ali ako se poklopi sa istinitošću, možete i da se kaznite, kao i svako. Jeste, u redu znači, sve, da. E, ovaj, tako da, to za Sandru, ja sam njoj rekao, što Sandra tiče, također ne verujem, jer da je Sandra znala, znao bi ja u tom trenutku, a onda bi sve drugačije bilo, niti bi se Anita vraćala tri puta, niti dolazila na razgovor, nego bi to bilo... Nije bi logično da Sandra bi bilo, to zna, hoćeš, kojem, evo ti. Ali prijateljica njegova i njena... A da meni neko. Ja sam siguran da bi ona prela. Ne, ja sam apsolutno siguran. Mene boli uvo, ja sve ovdje što sam rekla, ali ja da se piše po Instagramu i po mrežama, piše se. A dobro, nisi luda da priznaš ako si unela informaciju spolnog sveta, to znaš. Priznala za tebe i tebi lično. A to je bilo ovdje za stol. Ona mi je rekla da se pa piše po društvenim mrežama, da je pročitala da nagađa ljudi napolju za Marka i za Sandru. Nije tačno, lažeš. Tako si rekao. I da se steku utisak, i da se steku utisak napolju kako mene ovdje brane. Tako si mi rekao. Ne, evo i ovo laže, moram da kažem zašto. Lažem, ali ja sam pričala s njom, šta je? Zašto laže sada? Zašto je u šetnji? Ja si normalan ti. Ja si iz čega je ovo matora izvukla. Ovaj čovjek nije normalan. Dok sam se ja još družio uslovno rečeno sa Kačavendom, Kačavenda mene često, a ja i Matora svaki dan pričali, dok je još bilo aktuelno ovo sa Anđelom i Anitom, da, sigurno postoje klip iz to. Ja sam stalno govorio u razgovoru sa Matorom, a tu je bila Kačavenda, ja sam govorio, ovo će kada da se okrene. Ovo ne može ovako. Matora je rekla, ja ne mogu, ja ne znam kada će ovo više se okrene, dokle više ovako mene da ne gotive. Ja sam rekao, vidjet ćeš, okrenut će sve. Iz ovoga izvukla. A Kačavenda me je bar pet puta za ove mjesece, ova tri mjeseca pitala, stvarno Ivane, kada će ovo, jer misliš da će ovo da se okrene sve? Ne, nego kažem kako ona, a može ona priča što hoće. U tim trenucima i jesmo svi branili. U tim trenucima i jesmo svi branili. U ostalom, koga boli u ovo, realno za Sandru Rešić nikad nisam rekla, jer ne znam tu informaciju, a da znam sigurno bih rekla, zabole me uvo, a opet kažem, Ivane, vi imate svi prijateljicu, drugaricu, šta god vam je, uvek je pominjete, šalje vam čestitke, šalje vam šta god, poklone. Bila je kod Matora i Anite na svadbi. Ako ta osoba kaže da ti imaš veze neke sa Mateom i da si to zna unapred, vi to rešavajte među sobom. Što to mene boli uvo da sam ja... Ja ću to napolju i rešiti, ću izađem gledati. Šta mene ima, Milane, boli uvo... Ali Jelena, i to je još jedna informacija iz spoljnog sveta, da je Ermina rekla da ja imam veze. To sam već rekao. Nisi rekla za Erminu, rekla si piše se po mrežu. Tebi lično ovde. Tebi lično ovde. Rekla je mene se piše po mrežu. Ma tebi ovde na garnituri ti ja pričam. Evo ja sad prvi put. Ne sećam kad sam ja pitao ovdje... Marko, nemoj me se bavati. Ja ću se kunem, pa ja sam zadnjena. Zato sam ti pitao što je poenta pričao Ermina. Kad sam pitao odakle deke informacije, ti kažeš, ona kaže, ja mislim da je to njemu Ermina rekla. Ne, to je za ono vezano za... Sačekaj malo. Šta ti je bre? Zato što sve ovdje što se te informacije provlače oko njih... Znači, Ermina je za mene rekla da ja imam veze s tim. Da, sumnja da imaš veze sa tim, da si znao unapred za Mateju i Anitu, da su zato Anita i Matora ušli u sezonu. Baš me briga, to su vaši prijatelji, vi ste prijatelji. Ja ću to rešiti, vjeruj mi, rešite me, nije to, nisu moji prijatelji. Tako da boli me kurac za informacije. Što nisu moji prijatelji, to su vaši, isto da moji prijatelji. Vi ste se družili, kerove šetali, rekla je da isto da spava i kod vas. Pa prvi put sam je upoznala. Čekaj, pita me čovjek. Prvi put sam je upoznala, posle sezone videla je dva puta spava kod tebe. I posle kod vas otišla. Nikad u životu. Jes majke. Nikad u životu. Nije mi ušla u stan. Rekla to. Da i se pokupila se, jeste, pokupila se, otišla kod vas. Ona nije kročila kod mene. Čekala me žena ispred zgrade za finale, pokupila me kolinu i su zajedno i nije. I videla je još jednom sa Matorom zajedno i to je to. I da je radila live-ove od vaš iz vaše kuće i sve ostalo, to mi je ono. Ne, ne, nisi te pokupila. Ne, bre, kako. Nije ušla u kuću našu. Trebali smo da idemo zajedno na more, trebali, dogovarali se sa Matorom i Anitom. U svakom slučaju, Ermina... A znači vi ste džumla i prijatelji, ja sam spoljni saradnik. Marko, vi se znate godinama, ona se kune. Milane, vi mene zajebate ovde. Vi se znate godinama, ona se kune da ste ti Matora prijatelji. Ona nju voli najviše.
Koga viza je? Spava u tvojoj kući. Čekaj bre. Ja ću svakako kogoda je bilo da ispričam ljudi vini normalno. Kogoda je bilo normalno šta mene briga. Ja ću pričala i prošle godine. Ja pričam matora šta sam ja. Prošle godine mi niko ništa nije radio. Kako da kažem rečenicu? Niko ništa mi prošle godine nije radio, najbolja mi sezona. Ivan, mene nervira Ivan kad priča. Moji prijatelji ljudi za koje ja kažem da su prijatelji, a za mene može kaži svako. Dobro Marko, ali ne ulazi ti svaku kuću da spava. U tvojoj kući, sigurno ne puštaš baš bilo kako. Ovo je sad izmišljotina za nas. Nije izmišljotina, evo pokazat ću. Pokazat ću ti. Za, šta da kod dolazak kod mene. Čeka! Ama bre, čuti! Da ide kod vas i da spava kod vas. Pokazat ćeš mi da Ermina tebi rekla, pokazat ćeš mi poruku da Ermina kaže da će da ide kod nas da spava. I da je otišla kod vas. Hoću, hoću. Vidi. A to, kod mene i ostalo, to bi baš briga. Normalno, neka dođe devojka, okay. Prespava zato što je morala, a ona inače kod mene nije spavala, nego je spavala kod matora u stanu, onda je Tamara napujdala iz matorinog stana, zato što matora druga. Izlazi i devojka, de šta okay. Da je ostavim u pola noći na ulici, normalno da će da dođe. Okej, okay, okej, okay. Ja samo kažem ono što je meni neko rekao, znači ništa ne tvrdim. Pa ni ja ne tvrdim, tako, ni ja ne tvrdim ovo što sam rekao, možda ona laže koke. Tako, ženu sam srela 2-3 puta u životu, jednom zajedno sa matorom, jednom same na nas dve i to je sve Marko, znam da je rekla da spava kod tebe, ispričala je svašta šta je bilo na svadbi. Prvo je ona pričala nama šta je bilo na svadbi tamo, ja kažem mene to ne interesuje, ona priča Ivanu, rekao bre ko se bavi time, imam pametnija posla u tom momentu, uopšte me nije interesovalo. Otvoreno. Ermina priča da spava kod mene, a sad da. Ne zevaj odmah polako. A, okej, okay, okej, okay. Rekla sam samo da. Polako, ne napadam slušam, te. Ne, ne, slušam znači, te. Ermina, ako ćete iskreno, tiše, Ermina ljudi. Priča da spava kod mene, a u stvari dođe, uzme jedna kola moja koja su slobodna ispred zgrade i ide spava kod nene, kod Vuka Moba. No, dobro, ali da bi se to okay. Sakrilo okay. I ostalo, Ermina u većini priča. Dobro, zato Marko što... Evo čisto da vam bude, da bude jasna slika s obzirom ja da Ermina... Mina napolju spekuliše da li ja nešto znam ili kako ti kaš tvrdi ili šta god radi. A iz čijeg su stana radila Anita i Ermina live? Sačekam. Ne. Iz mog. A? Iz pa ja mislim iz tvog. Ne, Anita je jednom ušla u moj stan kad ja, ja, kad sam ja bio... Ja se sećam u kuhinji, matora izašla negde u grad, matora nije bila tu, Anita i Ermina. Dobro, možda je došla kod Marka samo. Ja nisam, ja bio na Kosovu kod mame, Tamara je pitam ostala... Pitam u čijem stanu? Jesu. Pa u Markovom jebote. Slušaj, slušaj. Ja otišao. Zato što znam je. Ja... Kako ovi ljudi? Onda ih uvatiš u laži, onda kao nekao. Ivane. Stani da čuje. Ja sam bio na Kosovu kod mame. Ostavio Tamari ključ od stana. Zašto kaže da nisu bili tamo? Slušaj, do tebi pričam, pričaš tamo. E, ljudi, ja mogu da vas slušam. Pa ja mogu da slušam, šta da slušam Terzu, kad ne priča Terza. Znači, ostavio ključ Tamari, krečili joj stan, Tamara ostavila da prespava. Nemam pojma šta se dešavalo, četiri dana sam bio kod mame na Kosovu. Šta sad pa ti lajvovi i to, verovatno. Pa čekaj, sad meni kaže Marko, ok, sad se hvatamo za gluposti i sitnice, ali bez obzira igra reči, opet ste pali. Sad si rekao samo da demantujem, Ermina nikad nije spavala kod mene. Ne, nisam rekao nikad, ja sam pre toga naveo primjer kad je bila kod mene, a u većini slučajeva dođe, uzme kola i ode. Dođe, uzme kola i okay, dođe, uzme kola, presvuče se i ide. I spava kod Vuka Moba ili Pere i onda ja se setim da su Anita i Ermina ne jedan, imali su dva, treba mogu i da opišem kuhinju. Ne znam, nisam bio četiri dana tu. To je tvoj stan. E, sačekaj se. Četiri dana nisam bio tu. Uglavnom, Milane, zašto uopšte, Marko, zašto? Bila Ermina, Anita, je li bila Ermina tada? Znaš kako zede? Ne, ja i Tamara smo bile kod tebe u stanu. Ne. Aj, ljudi su stvarno hit. Ima live. Ja sad nisam znao za tu Mateju u tom trenutku, nisam ja čitao. Čak sam se ja uključio u taj live. Zna dobro, Anita, viš kako kreće glavu. Nešto sam pozdravio Anitu i Anita ovako meša nešto, pravi palačinke, setio se. Pravi palačinke, Ermina u pozadini, ja kucam u live. Evo, kažem od Matore, kad su nosili. Pa ja vas pitam u kome stanu. Pa evo, kažem. Matore, ona rekla šta me briga. To je kod Matore. Dobro, dobro, jesi. Ja ne znam kod Matore pravile palačinke, nosilo narod pita. Nije bitno to. Ne, ne, nije to. Dobro, jeste. Narod pita sam ja bio sa Anitom, to nije to večer. Šta ova Ivan? Matora bila u narod pita. Ko je priča sad? Anjeli. Gde si otišao ti na lajvove? Gde si ti? Nisu oni.
Ovo je otišao na live. Nije to, to je izmatoreno. Pričamo stanu, evo kako... Ivan ništa ne sluša, otišao je na live-ove. Ne znam kako je došao do toga, meni se ovo budalaštine. Tako da, što se toga... Uglavnom, vi, ti bi rekao bilo kome ovde, to su vaši drugarstva, prijateljstva, vi se povezujete s tim. Ja ti samo kažem, šta ta žena konkretno kaže? A šta je ostalo, koga briga? Ma ne, ma vidi, mogu ja za tebe kažem da si kraljica Jelena, ali nisi. Mislim. Ne, ja sam kažem šta je ona meni rekla. Šta je rekla, Matoro, i nisam, ne znam da li sam joj konkretno rekla šta je rekla, ali... Ja ti pričam. Pojete ovoga što Jelena kaže, kako ti kažeš, to su vaše drugarstva, tako i mi kažemo, ne može da vas uvati čovjek za glavu i za rep. Ja niz, ni za koga ovde nisam rekao, da nije prijatelj. Da li si ti... Sad budem. Šta? Pa ne možeš ti da kažeš za Zdravka Čolića da ti je prijatelj, a da čovjek ne zna. Pogrešno poređenje imaš. Jelena, hoće da ti kaže, kad ti kažeš naša drugarstva, mi ih nemamo ovde. Ja nemam nikoga iz spoljnog sveta kome ovde pa da imam ta drugarstva, niti sam kod ikoga bio. Vaša drugarstva na sezonska, misleći na Matoru, kada si ušao, kada si se deklarisao sam. Hajde da čujemo ankete, ljudi! Ne, tu sam rekao da sam se dva put video s Matorom, ja sam se uvek ugrađivao. Ali si rekao da si njen drug. Zato ja kažem vaša drugarstva. Ima je kum, onaj... Vi se optužujete ovde među sobom. Ma žena došla iz besa. Znaš šta, bebice, to onda može znači... Okej, ajmo na ankete, ljudi!